Razgovori.com. Pitala si me sve bitne statusne stvari, istorijske stvari. Nije istina, imam još nešto da te pitam, to je još jedna krucijalna stvar, a čini mi se malo komplikovanije u odnosu na to kako si objasnio prethodnu stvar. Okej, šta god. Sve o svemu pričamo, odnosno ja pričam o pirateriji. I sad imamo tu jednu stvar, a to je kiosk kultura, čini mi se si baš ti nazvao kiosk kulturom, odnosno prodavanje CD-a na kiosku po nižim cenama i ostalo, koje ubija pirateriju s jedne strane, a s druge strane otežava neke druge stvari. Pa kako izbalansirati između svega toga i kako se izboriti sa piraterijom uopšte? Kiosk kulture je verovatno autentični srpski izum. I on nije loš za određenu vrstu muzike, za određenu vrstu sadržaja, ali plašim se da ljudi ne primećuju muziku na trafiku. Mogu tako neke skandalozne, interesantne stvari koje će neko da kao, wow, to je super, ne znam, nije par dokumentaraca, isečaka ili nešto što podrazumeva veliku i agresivnu kampanju na televiziji. Poslednji eksperiment PGP-a ajde, takmičili smo se sa konkurencijom koja god daje i u tom segmentu. I taj izum je sam sebe lagano istrošio. On treba da nastaje, da traje, ali da se svede otprilike neku razumnu meru i nekim razumnim oblicima. Problem je što je to niska cena proizvoda. A muzički proizvod kao takav je kompleksan i upravo sadrži sva ta autorska, interpretatorska prava i samim tim snižava njihovu vrednost. Tako da bi ljudi čija su dela sadržana u tim jeftinim nosačima trebaju da se pobune protiv toga. A s druge strane, izvođači vole da su oni masovno dostupni svima, tako da je to otprilike bio neki kompromis između zahteva popularnosti, dostupnosti. Naš poslednji eksperiment je upravo taj Šaban Bajramović koji se isti period prodaje i na trafikama i u redovnoj prodaji prodao dva put više u redovnoj prodaji. Tako da smo mi otprilike zaključili. To je veliki posao, ali sa malim profitima. I vrlo riskantno. Da, a što se tiče konkretno, znači, piraterije, jel radi nešto PGP po tom pitanju? Pa naš najveći problem, mislim, srpski problem jeste takozvana sistemska piraterija. Ili bela piraterija, ili pod navodnicima legalna piraterija. A to je upravo to što nemamo formiranu jednu jasnu bazu podataka da vidimo šta je čije. Pa se tu koriste razne kompilacije, pa nekom pofale snimci od ovog, od onoga, pa daj, pa skupi ovako, onako, a on čovjek ima uredno registrovanu izdavačku djelatnost i proizvodi diskove sa tuđim sadržajem. Piraterija, ona kriminalna piraterija, nešto s čim se računa i ona je prosto takva, ali ona je deklarisana kao kriminalna radnja. Mi imamo problem da još neke stvari očistimo onako skroz na skroz. A to upravo te organizacije za kolektivno ostvarivanje trebaju pre svega time da se bave, da urede tržište. I Sokoj za autore i OFPS za proizvođače i ima ih još dve ili tri novo osnovane za interpretatore, za glumce i za... Ali to tek zahteva posebnu raspravu jer izgleda su počeli da preteruju svi pomalo. Malo pre si pomenuo jednu interesantnu stvar, šta je čije? Apropo pobede Marije Šerifović na Eurosongu, i o tome se dosta polemisalo, čija je to pobeda, da li jedne medijske kuće ili druge, u stvari pobeda Srbije, ili kako već da nazovemo sve to. Pa šta PGP radi po tom pitanju plasiranja uopšte pesama sa Eurosonga, ili konkretno Marijine pesme, i što se tiče priprema za Eurosong koji nam predstoje ovde u Beogradu? Uf, tu je stvar prosta. Mislim, eurovizijsko takmičenje je takmičenje televizije. Tako da to pitanje čije je Marija je zapravo rešeno tim. Marija jeste RTS-o, pošto je RTS učesnik u takmičenju. Međutim, to je jedna državna priča, nacionalna priča i ona kao takva treba da bude. Svi manje više izvođači koji učestvuju na kvalifikacionom festivalu Beovizija imaju mogućnost da te svoje izvođenja, te snimke izdaju na svojim albumima. Malo je problematično kada je
kada su u pitanju pobedničke pesme, zato što i Eurovizija, odnosno Eurosong kao takav, ima svog zvaničnog izdavača, da li on je Maj, da li je Univerzal, ne znam ko je, ali on podrazumeva prosto da samim učešćem u takmičenju prenesete ta prava. Tako da i RTS u slučaju Marije Šerifović jednostavno morao da ima ta prava da bi mogu da ih prenese. Ali eto, posle je napravljen kompromis. Oni imaju neku vrstu ekskluzivnosti od neka dva meseca da se to da eksploatiše samo kroz njihove kanale i posle dva meseca Marija je dobila tu mogućnost da to izda u, ajde, kao konkurentskoj kući. Međutim, na srpskom tržištu ne postoji konkurencija. Mi smo previše onako podelili to tržište. Svaki ima neki svoj domen. A koji je domen PGP-a onda po tome? Pa eto, mi recimo možemo da se ponosimo uvek tom dečijim izdanjima, klasikom, nekom onako izvornom narodnom muzikom i evo poslednje vreme sad nešto rock'n'rolla. E pa za sam kraj, reci mi šta je tvoj favorit što se tiče izdanja PGP-a? Kad pričamo o rock'n'rollu, pošto sam ovo iskontrala da je to nešto što tebe interesuje i što slušaš. Pa, ja slušam zvuk uopšte. Ono kako sam odrastao, prestao sam da se klasifikujem. A posebno na ovom poslu sam izgubio tu predstavu o tome šta bi ja... Mislim, ja i dalje kupujem neke diskove i ajde, kao radim u PGP-u, pa mogu neke da dobijem onako na lepe oči. I drugih izdavača. PGP bi malo zanemario tu scenu. I to je bilo problematično. On je prosto zaboravio na neke strane muzike. Kad se zaviri u arhivu i kad se vidi otprilike šta mi sada eksploatišemo, šta recikliramo i šta se prodavalo i šta se kupuje, jednostavno sam pokušao malo da okrenem poslovanje u tom smjeru. Jeste da je to onako, možda više volim neke druge vrste muzike, ali ja poprilično volim i etno i razno razne miksevi sa džezom. Volim hip-hop. To je ono, evo recimo, ajde. Izdajemo Voodoo Popaja. Eto, ukoliko, ali to je ono, recimo, jedan autentičan srpski, nazovimo ga hip-hop. To je u stvari ono što mi pokušavamo kao nacionalna kuća da izguramo. Volim je rock'n'roll, ali iskreno ne volim ga na engleskom. Mnogi mi to zameraju, ali ne razumijem ljude koji imaju ambiciju otprilike da sve to što imaju da kažu na engleskom jeziku. Kao, ne znam, kao da se loše izražavaju na srpskom. Jel pričamo o Iceburn ili... Pa ne, oni su super. Ima tu razno, XY grupa tu zvuči da. Super i pojedinaca, ali nekako gledam otprilike da se razvije ovo odavde, od toga treba napraviti neki posao, bez neke velike galame. Ljudi koji imaju talenta, potencijala, treba im samo dati malo prostora i mogućnosti da urade to što su zamislili. Da, samo to. A te mogućnosti su upravo problem koji je osnova, čini mi se. A PGP ima takve mogućnosti. Veliki je sistem, a vakum je na tržištu za neke stvari, postojao je popriličan broj monopola, još uvek postoji, međutim to se lagano razgrađuje i stvari se nameštaju. Internet, kao što i vaša televizija, omogućava da se preskoče neke koje su do sad faktički prepreke bile, tako da ljudi mogu da dođu do nekih ciljeva, ali to je opet na mišići. Jednostavno, potrebno je otvoriti samo prostor i napraviti mehanizam, zapravo to je izmišljanje tople vode. Odavno je to funkcionisalo. Nažalost, mi su neke 91. i 2. zaboravili kako izgledao taj sistem. I sad ga kao nanovo otkrivamo, a umeđu vremenu je svet izmislio nešto novo. Mi zapravo treba samo da zaboravimo tih 15 godina, da se uključujemo u normalne tokove i dobit ćemo to. A za tako nešto su nam potrebni stvarno mladi ljudi. Agnine, hvala ti. Hvala vama. Ej, ali taj čovjek... Uvijek se ti mailo na to.